Dobar dan. Dobrodošli na prvu pres konferenciju Hrvatskog građanskog saveza. Želim na početku svima da vam poželim sretne novogodišnje praznike i da se češće srećemo u narednoj godini. Očigledno da ćemo imati tema. Dakle, povod za današnju pres konferenciju je jučerašnji događaj u Beogradu, o čemu će vas vijećnik Stanko Krstin obavestiti puno detaljnije, jer je neposredni vinovnik. Ja sam bio, nažalost, svedok događaja i naravno nakon njegovog iscrpnog obaveštenja o tome šta se desilo, ja ću vam reći još neke stvari. Izvoli, Stanko. Dobar dan. Nekako smo naslov ovome dali Čija je moja Srbija? U širem i užem smislu ovo je i pitanje i naslova. Znači, imam firmu Preprint 20 godina, imam 12 zaposlenih i trudimo se da radimo veoma odgovorno, prema svemu, prema zaposlenima, prema lokalnoj zajednici, prema životnoj sredini. Udruženje građana ili asocijacija Moja Srbija iz Beograda, zajedno sa gradom Beogradom i Privrednom komorom Beograda, već više godina dodeljuje priznanje koje se zove Moj izbor. To dobijaju, da kažem, velike firme, ali evo, prepoznali su potrebu da se jedno priznanje da i malim firmama koje su odgovorne, koje su društveno odgovorne prema svojim zaposlenima, prema zajednici, užoj i široj i prema životnoj sredini. Na njihov konkurs sam se javio i oni su dodelili meni priznanje Moj izbor u kategoriji mala preduzeća za našu zajednicu za društveno odgovorni rad i zaštitu životne sredine. Iz podataka koje sam poslao, i danas stojim iza svakog podatka koji sam poslao, oni su vidjeli da se ja i moja firma ponašamo društveno odgovorno. Znači, za ovih 20 godina moja firma je isplatila sve poreze i doprinose. Danas, evo, mogu da kažem da ne dugujemo ni jedan porez i doprinos. Dalje, moja firma isplaćuje sve plate zaposlenima. Svakog prvog u mesecu moji zaposleni dobiju plate koje su sve idu, da kažem, kako mi ono kažemo, na belo. Znači, preko računa, za sve su plaćeni poreze i doprinosi i plate su daleko iznad svakog proseka. Sve zdravstvene knjižice su sve overene, znači to ponašanje, da kažem, odgovorno, evo, prema zaposlenima, prema državi, onda moje ponašanje prema lokalnoj zajednici. Znaju za uručenje ključa dečijeg sela koji sam dobio, znaju za pomoć humanitarnu, pomoć sportskim klubovima, učešće u mnogo manifestacija i pomoć u mnogo tih manifestacija, i sve to su ocenili kao društveno odgovorno. U toj, ajde kažem, svom nastojanju da stvorim tu dobru klimu za nas, da kažem, male firme, ja sam čak i prihvatio se obaveze da budem predsjednik Unije poslodavaca Vojvodine i član predsjedništva Unije poslodavaca Srbije. Verujte mi da nije puno i obaveza, međutim mislim da i sa tim, na taj način delovanja, mogu da utičem na šire okruženje, na druge male firme i na druge i veće, jeli, da se društveno odgovorno ponašaju. Evo, sve to je Udruženje građana i Privredna komora Beograda i grad Beograd prepoznali su kao društveno odgovorno i meni dodelili to priznanje. Oni su mene 8. decembra obavestili, ja sam dobio mail gde su mi rekli: sa zadovoljstvom vas obaveštamo da je Komisija za dodelu priznanja Moj izbor za društvenu odgovornost donela konačne odluke. Preprint DO je ovogodišnji dobitnik priznanja Moj izbor u kategoriji mala preduzeća za našu zajednicu. Ja sam se jako obradovao. Verujte mi, ja sve ovo što radim ne radim zbog priznanja. Ja tako radim. Ja sam, kad sam osnovao firmu, u firmu prenuo stvari neke porodične vrednosti. Firmu smo osnovali moja supruga i ja. I ono kako mi živimo normalno u porodici, mi smo to prenuli u firmu. Prvo poplaćamo sve račune, ono što ostaje to je naše. U svakom smislu, tako smo.
Nakon toga dobio sam još niz mailova u kojima su me obaveštavali kada će se to dešavati, šta će biti, šta je potrebno. Dostavio sam određene podatke o firmi koje će oni objaviti na svom sajtu i jednostavno, kako da kažem, sve su pisali u tom smislu, dobili ste priznanje i dođite da primite priznanje. Evo ga, čak 25. decembra poslali su mi agendu šta će se dešavati, kako će se dešavati, tačno ko će mi urušiti, u koliko sati, evo je agenda. Sve firme koje su dobile nagrade, ima više tu kategorija nagrada, i evo kaže u 12.55 dobit ću ja firma Preprint DO u kategoriji mala preduzeća za našu zajednicu. Evo, na primjer, tu sam pored jednog velikog NIS-a. Meni je ovo, kako da kažem, učinilo veliku čast i ja sam pozvao sve moje prijatelje i poslovne partnere da dođu na dodelu. Mogu vam reći da je pojedinačno najveći broj prisutnih gostija su bili moji. Pored svih ovih velikih firmi, velikih imena, najveći broj gostiju juče na dodeli je bio moj. Međutim, neposredno, dodele priznanja, telefonom su me obavestili da je meni to priznanje oduzeto. Ili da mi neće biti uručeno, sad već ne znam kako to da nazovem, u svakom slučaju meni to priznanje nije uručeno. Ja sam juče bio na dodeli, ali meni, evo pogledajte, od svih ovih firmi, sve firme su dobile, samo ja nisam dobio. Objašnjenje koje imam za sada samo usmeno je da su dobili određenu količinu informacija, dokumentaciju, ogroman broj listova, od jedne osobe iz Novog Sada, meni dobro poznate, u kome je on naveo ružne stvari od meni. Toliko ružne da ja to sada neću reći. Ostavit ću to. Samo da vam kažem, ja neću reći ni ime te osobe, neću ga izgovoriti ovde pred kamerama, ali da kažem da se radi o osobi koja je po mišljenju Poverenika za zaštitu ravnopravnosti, koja je jedna zvanična institucija Republike Srbije, po tom mišljenju taj čovek je diskriminator. Jer u tom mišljenju koje je letos izdato u junu, ne znam, 12. 15. jun, sa kojima je javnost upoznata, Poverenik je ocenio da je ta dokumentacija i te informacije koje je on dostavio, da to predstavljaju diskriminaciju na nacionalnoj osnovi. Meni nisu, da kažem, ja nemam još svu tu dokumentaciju koja je dostavljena u moju Srbiju i u Privrednu komoru Beograda i u grad Beograd, ali znam da je to ta osoba. Znam za sada samo usmeno, jer nemam to pismeno. Tražio sam da dobijem pismeno, nadam se da ću dobiti. Znači, znam da se radi o toj osobi i mogu samo da pretpostavim da je dokumentacija ista kao što je ranije dostavljao na druge adrese, na Uniju poslodavaca Srbije i na ne znam ja koje sve druge adrese. Ja sam pokušao ljudima iz moje Srbije i ljudima sa kojima sam tamo razgovarao, organizatorima ove dodele, da razgovaram pre toga telefonom, jer to je bilo neposredno, ranije su me telefonom obavestili, i ja sam pokušao da im objasnim da se radi o jednom čoveku koga je jedna zvanična institucija Republike Srbije ocenila kao diskriminatora i da trebaju to da uzmu u obzir. Oni to nisu. E sada ja pitam sebe, i zato je taj naslov, čija je moja Srbija, znači ja sam građan Srbije, ja sam rođen ovde. Ja imam sve obaveze i prava kao građanin Srbije. Ja sam Hrvat po nacionalnosti, ali ja sam ovde rođen, ovde živim i ja plaćam sve svoje obaveze u Republici Srbiji i očekujem da imam ista prava i jednakosti koji svaki drugi građan Republike Srbije. U ovom razlogu za nedodeljivanje ovog priznanja pitam se šta bi bilo da sam ja nazvao ili poslao dokumentaciju da
ajde ne kažem sad ja neku firmu, neka od tih velikih firmi koja je dobila priznanje da ona nije dobra, da je nešto ružno učinila. Da li u zaštiti životne sredine, da li da ima problema sa zajednicom, da li je protiv njih neko nekad neku peticiju potpisao, ja verujem da bi se našlo. Ali ne znam da li bi tada toj firmi osporili uručivanje priznanja. Samo malo, hoću da završim. Ja ne tražim ništa više. Znači, ja nisam ovo priznanje, da kažem, ja jesam aplicirao, ali nije moralo biti uručeno meni ovo priznanje. Ali mi je priznanje dodeljeno. A onda je, znači, tada, nakon tog, da kažem, odluku za nedodeljivanje, koliko ja znam, nije donela ta ista komisija. Nije donao žiri. Ja ne znam ko je doneo. Ali je neko doneo odluku da mi se to ne dodeli. E, zato ja sad pitam, znači, da li ja kao lojalni građanin Srbije, koji redovno plaća sve svoje poreze i na druge načine poštuje tu svoju zemlju u kojoj živi, znači, ja kažem, ovo je i moja Srbija. Zato je ono pitanje na početku, čija je moja Srbija. Hvala. Koji su naredni koraci, šta ćete učiniti, da li planirate bilo kakvu tužbu ili da podnesete krivičnu prijavu, šta god protiv te osobe, šta je ono što planirate uraditi? Ovako, što se tiče institucije Moja Srbija, grada Beograda i Privredne komore Beograda, ja sam od njih tražio za sada da mi dostave pismeno, da mi dostave tu dokumentaciju koju su dobili na osnovu koga je doneta ta odluka na prečac. Ja se nadam, obećeno mi je da ću tu dokumentaciju dobiti za par dana. Za sada te informacije imam samo telefonom da je to ta osoba. Kada dobijem tu dokumentaciju, na osnovu, kako da kažem, toga što utvrdim da ima u toj dokumentaciji, ja ću dalje reagovati. Ako je to ta ista osoba, a mislimo da jeste, ja sam protiv njega već podneo tužbu sudu u Novom Sadu za diskriminaciju. Ja sam se čuo sa advokatom. Mi ćemo, ako je to tako, tek kad utvrdimo iz te dokumentacije, dopuniti tu tužbu sa ovim novim događajima. Ko je to bio slučaj diskriminacije, povodom čega je to bilo i kada je bilo? Ta ista osoba je u decembru prošle godine, ja pretpostavljam tu istu dokumentaciju, znači još nisam video pa ne mogu da tvrdim, dostavila Uniji poslodavaca Srbije. Tada su napisali da sam ja, ja ne mogu da setim svega, otprilike da sam ja delatnik Hrvatske obaveštene službe i da radim na promociji, ne znam ja čega ovdje. E, to je napisano u tome. To njegovo delovanje poverenica za zaštitu ravnopravnosti je ocenila kao diskriminatorski. Ja kažem, moguće je da je ovo ista ta dokumentacija, ali ja ne znam šta bi moglo biti drugo. Kada dobijem te papire, utvrdit ću šta ću dalje raditi. Evo, ako mogu ja malo da pomognem Stanku i da se pribere, mada mu sigurno nije baš lako da se pribere i pokušavam da se stavim u njegov položaj. I ne mogu da se nekako ne prisetim svih ovih 25 godina i da zaključim kako evo ovde u Subotici, mi Hrvati, mislim da nismo imali ovakve slične stvari o kojima Stanko govori, ali ih je bilo i u Sremu i očigledno u nekim drugim delovima države i oni su relikt od jednog nesretnog vremena i rata koji je očigledno još uvek svež u sećanju. Ja cenim Stankovu odluku da danas ne govori poimenično i da ne govori šta sve ima da kaže u prethodnih mnogo godina, šta sve trpi njegova firma, ali nisam mogao da otrpim, a da juče ne porazgovaram sa organizatorima skupa ispred Hrvatskog građanskog saveza kao neko ko je osnivač, jer kao što znate mi se upravo zalažemo za jedan drugačiji, otvoreni pristup. Mi ne mislimo da je biti Hrvat ništa specijalno u odnosu na bilo koju drugu naciju. Mislimo da je važno gajiti građanske vrednosti i po tome se prilično
razlikujemo od svih drugih nacionalnih politika koje se vode trenutno u Srbiji, a koje, po mom mišljenju, vode u podele. I ovaj događaj takođe vode u podele i zbog toga mi, nemi na ovo, nismo mogli ostati. Hvala Stanku što se odazvao mom pozivu danas da održimo ovde preskonferenciju. Na vaše pitanje šta dalje, ja mislim da će ovakva preskonferencija biti u Beogradu. Dakle, vi verovatno znate da nakon 20. novembra, kada smo ovde imali inicijativni odbor u Subotici, Hrvatski građanski savez je imao inicijativni odbor 18. decembra u Beogradu i 22. decembra u Novom Sadu. To su sredine koje su po nama neopravdano bile zaobilažene svih ovih 25 godina i ja sam duboko ubeđen da se vi za prava nacionalnih zajednica ne možete izboriti ukoliko ta prava ne branite u Novom Sadu i u Beogradu. Meni je žao što ovu preskonferenciju danas držimo ovde i u jednoj rečenici ću reći, ja sam juče na sednici HNV-a predložio po ko zna koji put da preskonferencije mogu da se održavaju u HNV-u. Odgovor predsednika je sada nešto drugačiji, dakle, unazad dva meseca, tri meseca je bio da o tome mora da odluči HNV. Kada sam ja tražio da se to onda odluči na sednici HNV, onda je on rekao da o tome mora da odluče poverenstvo, mislim, za upravu ili šta li god već, neko poverenstvo. To je bilo za prošlu sednicu, na ovoj sednici poverenstvo nije o tome odlučivalo i mislim da neće nikada odlučivati. HNV ne želi da u javnom prostoru debatuje o problemima zajednice koju zastupe i ja to mogu samo da konstatujem sa žaljenjem. Ali ne želim da je više o tome i ovo je prostor koji je uvek pripadao svim građanima Subotice i šire, Hrvatski kulturni centar Bunjevačko kolo gaji hrvatsku tradiciju i vrlo je sretan kada mu dolaze i druge nacije i to se sigurno neće promeniti čak i nakon ovakvih događaja. Čija je moja Srbija? Odličan je naziv preskonferencije koji je Stanko predložio, jer on osjeća da Srbija nije njegova kao što je nečija. Ako neko nekoga sada već godinama, pa ajde da ne kažemo, maltretira, da probam nađem neki blaži izraz, ali evo, baš i ne uspevam, a da nadležni organi na to ne reaguju. Dakle, sudski procesi se vode, ali se ne završavaju. Onda se meni čini da je ta moja Srbija nečija više nego što je, evo, moja i Stankova. Dakle, Stankova sigurno, evo, ja se solidarišem sa njim. Ovakva Srbija koja na ovaj način gleda svoje, ja bih rekao, bogatstvo, jer malo koje zemlje u regionu ima 17% nacionalnih manjina, a Vojvodina čak 34%, to mora biti komparativna prednost svake razvijene zemlje. To, nažalost, izgleda nije tako. Ili možda jeste, pa je ovo izolovan slučaj, o tome ćemo verovatno više saznati u narednom periodu. Ja sam pitao čoveka ispred moje Srbije, dakle, vrlo otvoreno, čime je izazvan ovaj skandal. Pa on mi je rekao, pa nama je stigla peticija protiv gospodina Krstina, stigle su i neke tužbe. Ja sam onda rekao, aha, NIS, Banka Inteza, Coca-Cola, Nestle, znači to su institucije za koje nikada niko nikakvu peticiju nije podneo i to su institucije koje sigurno nikada niko nije tužio. To je bilo pitanje koje naravno ostalo bez odgovora, jer bi svaki odgovor bio besmislen. Da u spisku ovih firmi je baš Preprint, firma koja je možda i najmanja među ovima, ta koja je najgora i za životnu okolinu i za komšije i za već šta god, ali evo, nećemo o tome detaljno danas govoriti i dalje. Ja cenim Stankovu želju da vam potpuno ne otvori dušu, ali ja mislim da ćemo ovaj put da tu čašu koja se prelila do kraja da raščistimo i da vidimo da li je ova naša Srbija jednaka svima ili je ona nekome majka, a nekome maćeha. Mi tu imamo u Hrvatskom građanskom savezu potpuno jasnu poziciju. Sve ono što mi cenimo i volimo kod drugih, to želimo isto da dobijemo nazad
od države čiji smo lojalni građani. Izvinjavam se ako sam malo odužio, ali eto, morao sam malo da kažem svoju ličnu poziciju više nego što bi to bila pozicija bilo kakve organizacije. Kao što znate, Hrvatski građanski savez je pokret građana, to nije politička stranka, i upravo se zalaže da se ovakve stvari ne dešavaju. Izvolite. Imaš pitanje. Znači, da li biste vi zaokružili, definirali ovo, je li ovo, znači, po prethodnom dijalogu, sam pratio istoriju vašeg slučaja, znači ono je ocenjeno kao diskriminacija. Je li ovo bila diskriminacija? Ili vi pretpostavljate, ili da imate bilo kakav sud o ovome? Pa ja rekao sam da ću svoje mišljenje i odluke doneti kad dobijem te papire. Ja nemam sad papire. Ja mogu samo da pretpostavim da je taj isti čovjek dostavio tu istu dokumentaciju i napisao to isto. Jer evo, za ovih 8 godina on ništa drugo ne piše. On piše uvek jedno te isto, uvek na jednom te istom osnovu i uvek to jedno. I pretpostavljam da su čak i papire isti, samo kopirani oni što je i ranije dostavljao. Ali ja sad ne mogu to reći dok to ne vidim. Znači, u telefonskom razgovoru sam saznao da to jeste to i da je to upravo ta osoba, ali ajte evo da dobijem sad to pismeno pa ću doneti dalje odluke. Možete se možda pitanje, je li Hrvatski građanski savez onda registrovan, da li to formalno pravna, znači, institucija, organizacija? Hrvatski građanski savez je u procesu registracije iz vrlo prostog razloga što ne želimo da osnujemo, dakle, građanski pokret kao većina što se osniva jednim potpisom, jer za to, kao što znate, dovoljno 3 potpisa. I virtualna skupština koja se najčešće ne desi. Mi želimo da, nakon što na nekoliko još lokaliteta osnovimo inicijativne odbore, da na toj inicijativnoj skupštini koju mislim da ćemo održati ili krajem januara ili početkom februara, usaglasimo ono što bi bila tema i za statut i za program. Kao što znate, ne može se građanski pokret registrovati dok se ne usvoji statut. Mi ne želimo statut da pišemo iz glave, mi želimo da ga pišemo kao proizvod debate koju imamo, i moram da priznam da smo juče u Beogradu imali jako dobar razgovor u Zemunu sa nekim našim prijateljima koji podržavaju ovakvu ideju, i ne želim da žurimo sa osnivanjem čisto da bismo formalno pravno bili osnovani. Vi znate da pokreti građana mogu da funkcionišu i bez da se osnivaju. Dakle, nije to nama cilj, mi ćemo sasvim sigurno pravno uokviriti ono za šta se zalažemo, ali nam to nije prioritet, i dok ne završimo jednu široku debatu, dakle, u svim krajevima Srbije, mi to ne želimo na drugačiji način da osnujemo. Tako da, HGS je u osnivanju, bit će osnovan krajem januara ili početkom februara.